Pravo sam se sjeo neki dan kad sam skonto koliko sam zapravo površan čovjek. Izgleda da ću morat naučit da živim s tim. Ja pravo površno sudim o ljudima, znaš. No. Prvo što vidim, ono, gledam ono kakva ti je lična higijena, da li smrdiš, jesi ono pristojno obučen, da li to ono držiš do sebe. Ne zanima mene toliko šta ti voziš, znaš, ne idem ja sad u dubinu džepa, ne znam, bankovnog računa i to, već onako površno se zadržim. Dok ti ostavim nešto da pričuvaš, da mi nećeš ukrasti, ako ti povjerim nešto, znaš, da nećeš ispričat ovako ljudima, da mi neće slagati to. Vrlo, vrlo površne, obične, jako površne stvari. Baš sam površan čovjek. Znaš, ja gledam ono, kako se neko ponaša. Možda znam se moji, koliko sam ja površan, ono, gledam kako se ponaša, jel bahat, jel otvoriš vrata ženama, starijim osobama, jel, baš totalno, znaš, ono, ne idem toliko duboko, ono, u smislu da ono, znaš, ne interesuje mi toliko koliko si ti duševan čovjek, ono, koliko si ti, ono, ljudina, znaš, nego ono, baš površno, onako, kako tam, da li psuješ, da li si bezobrazan, da li jesi grub prema ovako ljudima, kakav si, totalno površno sudim. Recimo, kad dođem negdje, obično onako sudim ljude, jel, po tome, jel su uredni, jel su im ulice uredne, parkovi, kakvi su im uredni. Onako arhitekturu gledam, zgrade, jesu uređen, dvorišta. Baš ono površno, skroz, ono, jel omaltersana kuća 20 godina, nije, jel. Baš sam se, ono, znaš, ono, uvjerio sam se u to da sam pravo površan čovjek. Ono, gledam, jel kakva im je hrana, jel jedu vino, zdravo, nešto, ono, baš totalno, ono, površno, čovječ. Jesu im ovako javna mjesta lijepa, jel se kolju između sebe, jel se ubijaju, jel varaju jedni druge, jel kradu, jesu nasilni, baš onako, ono što se vidi, ono, s površine, ono, baš sam površan, sam vražio matir, sam površan, baš sam se, suočio sam se s tim, evo, suočavam se, morat ću naučiti da živim s tim, onda gledam, znaš, ono, čisto kako funkcionišu, može li im se vjerovat, znaš, jel kradu, jel varaju na vagi kad prodaju, kad kupuju, jel, ne znam, kad im uradiš nešto, će li ti platiti, jel, ono, znaš, će li ti isplatiti to, ili ne znam, kad nekom platiš, će li ti uraditi, to je vrlo površno, ja to gledam, uopšte ne zalazim nekako u biće, znaš, u biće ovdašnjih naroda, ta identitet, tradiciju, neku dušu, duševnost, neki duh toga između istoka i zapada, sjeverne, uopšte ne zalazim toliko u to, ne znam šta mi je, ali već onako sve površno, ono, u smislu, možeš nekom vjerovat, možeš kad se dogovoriš, hoće li se pojaviti, hoće li te izraditi, to jako, ja to sve površno sudim, stvarno, prosto me bude stid što sam toliko površan s obzirom na to da je tu ta jedna dubina, ta jedan iskon iz ljudi, duševnost, jedna izbija ta poznata naša, ta ljudskost, tradicionalna od iskona, između istoka i zapada, kultura, civilizacija, toga svega što tu ima, sentimenata i sedimenata, drevna jedna, ta dubina neka, ta mudrost, ta narodna, to nešto neobjašnjivo, nešto. Ja to nekako ne kontam i prosto me stid što ne znam da zadrem, da ne mogu jednostavno, nemam tu percepciju da zadrem tu bić, taj dijamant tog bića. Tu nešto neizrecivo, to je nedodirljivo, to neokaljano. Jednostavno ne mogu da zadrem u to, da jednostavno ne razumijem to. Pravo sam, površan, ba, čovječe. Bulam,
pogledati, mislim, šta ja, na što ja gledam, bolan, jesu se okupo, jutro se osvrdiš, jel ovo, jel kako, jesu pristojno buće držiš do sebe, imaš nekog samopoštovanja, to, ono, površno, ono, kad te vidim, jel, hrakneš preda mnom dok pričaš, jel, pravo sam, površan, vjerujem mi, sam sam se sebi zgadio.